Dobroveč, moje ime je Nemanja Vasiljević i vi gledate još jednu ispovest. Preko puta mene je višestruki pobednik na mestama, jedna od najvećih zvezda bivše Jugoslavije, pevač koji je rock muziku zamenio folkom i otpevao velike hitove. Pre više od 20 godina povukao se sa javne scene zbog ljubavi, a kako danas živi i šta radi, otkriće nam Radoslav Rodić Roki. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče i u dobro te našo. Kako ste? Pa ispričat ću ti kroz ovu emisiju kako sam... Kako sam bio, a kako sam sad, sad sam okej. Okay. Kako živite sada? Poslednjih godina vas nema u javnosti, nema vas na malim ekranima i izuzetno mi je drago što ste moj večerašnji gost, što ste pristali da dođete kod mene u emisiju i da se prisetimo svih lepih trenutaka iz vaše karijere. Pa ako je, a to što me nema poslednje vreme, kako si rekao, nema me u poslednjih par decenija, da budem precizniji. Pa šta da kažem, nema me, zato sam i došao ovde u tvoju emisiju koja se zove Ispovest. Ispovest, da. Da. Pa ispovest je onako dobra za dušu, ali loša za imidž. Ili... tako bar kažu, a i ja sam se uverio u to. Znaš, treba stalno nešto potencirati uspeh, uspeh i samo uspeh. Ko se ispoveda i... A pogotovo ako pređe u patetiku, onda, to, onda je to stvarno loše za imidž. E, ja sam ovde došao da ti kažem kako sam nekad živeo i to možeš da smatraš kao vrstu ispovesti. Međutim, to nisu ispovesti, to su saista stvari koje su se desile i tu, ajde da kažemo da budemo precizni, da samo nabrajamo te stvari, da ne ulazimo u detalje, da ne ulazimo u patetiku, da ne odemo u livade, što bi naš narod rekao. Može, ja se slažem. Da li živite ispunjen život, život i snova sada, evo, posle toliko i godina i karijere i ostvarili ste se i kao otac i tako dalje, veliko ste ime i prezime na teritoriji bivše Jugoslavije. Što biste mi sada rekli, da li živite ispunjen život? Sada da, ali ono u velikoj Jugoslaviji i to sve, to je bila jedna vrsta iluzije u kojoj svi mestradni a i filmski umetnici žive. Iluzija u smislu ono, slava, popularnost, frke, levo, desno. Međutim, to je ipak jedan balon koji kad pukne, vidiš da nije vredilo nekih stvari koje se čoveku u tim zanimanjima dešavaju. Znači, nisi sa svojim najbližima, odnosno sa decom, ne gledaš kako odrastaju, odnosno ne rasteš sa njima, nego juriš neke poslove, neke hale, neke stadione i to tako prođe i onda se tako i moj prvi brak rasturio. E onda sam 2000-te odlučio da to sve izmenim i da napravim rez. Ali ako krenemo od početka, onda će vam biti, biće vam jasnije o čemu sam pričao. Tako je, hoćemo krenemo onda iz početka. Rođeni ste u Ripnju. Tako je. 50. godine. Tako. Kako je izgledalo odrastanje u Beogradu? Pa ja sam rođen u Ripnju i moji su sa moje 3 godine došli tu negde u Beograd. I tu sam završio prvi razred osnovne škole. A onda su se moji razvili. Pa sam onda išao u drugi razred Banjakovijaču. A treći razred sam završio u Loznici. Pa sam se ponovo vratio kod Ćaleta i... Tu sam išao u školu osnovno Slobodioci Beograda, četvrti, peti, šesti, sedmi razred. A u osmom razredu prešli smo ovde na Novi Beograd, u Pariske komune i tu je bilo par zgrada, a sve okolo je bila voda i mi smo kao klinci išli da pecamo, a evo danas svaka čast, zgradurine koliko hoćeš. I to je taj početak. A onda upisujem srednju školu Nikola Tesla i tu počinje moje zanimanje za svirke, muziku, bendove. Naime, ja sam bio elektroničar u Nikoli Tesli i u ono vreme bilo je frka nabaviti instrumente, nabaviti pojačala, nabaviti ozvučenja, to je bilo strašno. Ja sam se tu malo zabao, što bi se reklo, u... sistem pravljanja pojačala, tako da sam do četvrtog razreda srednje škole Nikola Tesla već mogao da sastavim neko ozvučenje koje
koje mi je poslužilo da prve igranke krenemo u 34. paviljonu i to su neki moji počeci. A zašto sam to počeo? Pa, koji većina muzičara, znaš, ono, imaš 15, 16, 17 godina, devojčurci oko tebe, levo, desno, kako doći do njih prečicom. I bio jedan fini podrumčić u Parijske komune. E, tu je moja prva grupa Oskari počela svoju karijeru. Posle godinu dana rasturili smo se i napravio sam grupu Helios sa kojom sam obišao celu bivšu jugu, a boga mi i Srbiju. I 75. godine izdali smo čak i sol, odnosno single ploču za PGP RTS. I ovaj, to su neki moji početci. Tu su dve pesme bile? Pa tako? Singlica jedna, rock grupa je tad imala razne filtere oko teksta, oko melodije i tako dalje. Pripreme za izdavanje singla su trajale, pa boga mi, godinu i po dana. Komisija, pa onda lektori, pa i tako dalje. Što je danas nezamislio, ne znam, ove mlade generacije verovatno će me belo gledati i neće znati o čemu ja tu uopšte pričam. Da ti neko rediguje tekst, da ti prepravi melodiju ili da te čuje kako bend zvuči, pa da ti da neke smernice. I to se sve snimalo, brate, na 3-4. Svi svirači i ja to pevam, je bilo tu 64 miliona kanala. Bilo je 4 kanala i izvolite. Kad se pogreši, svi ponovo. Međutim, mi smo bili dobro uvežban bend, tako da smo to završili u roku jednog dana. I svetlo dana je ta singlica ugledala 75. na 76. godinu. A onda posle toga je sledio vojni festival u Domu sindikata, gde smo učestvovali mi, pored Tereze Kesovije, Čole i svih velikih imena u to vreme. I mi smo bili jedini rock band na toj manifestaciji i pevali smo pesma Pete Proletarske, sećam se naziva. I tako, prošli smo fino. Mislim da smo ono bili u samom vrhu tog festivala i toga se eto na neki način rado sećam i krenuli smo onda, nastavili svirke po Srbiji i po onoj jugi, da bih 78. 9. shvatio moj bend i ja, shvatili da od igranki nema toliko više ni love, ni interesovanja, jer su u ekspanziji bili disko klubovi, a boga mi, narodnjaci su već ono počeli da zauzimaju neka mesta što se tiče rang lista, slušanosti i popularnosti. Ja sam 78. prvi put čuo za Tomu Zdravkovića, za Tozu i boga mi, malo sam preslušao Tomu Zdravkoviću i to mi se dopalo. I Igra sudbine je htela da dobijemo jednu finu, lepu ponudu iz hotela Jugoslavije, iz čuvenog njihovog grila, gde se svirala isključivo pop, a više džez muzika. I dobili smo neku ponudu da malo tu sviramo pop, rock i poneki narodnjak. Šta poneki narodnjak? Skinem ja tu dve, tri pesme od Tome. Ben to uvežba, ono, kafanski, nije to baš kafanski život bio, ni kafanski početak, ali je bilo fino, nama se dopalo. E, onda smo nastavili da se bavimo narodnjacima više, onda restoran Filmski grad, restoran Jezero, restoran Taš, odnosno hotel Taš, i to je bilo zaista izvrsno, u smislu da smo svirali zaista nešto novo u gradu od Rod Stewarta, što kažu ovi današnji klinci, od Silvane do Nirvane. I eto tako, to je sve trajalo do 83. četvrte, kad upoznajem Futu i Marinu i sa njima se dogovaram da napravimo prvu ploču, ajde da kažem folk pop
ploču i sa Zagrebačkim Jugotonom pravimo ugovor da 85. godine izdamo svoj prvi LP. Sve tekstove je napisala Marina. Jesu oni bili poznati tada? A Marina je bila legenda već tada od 70. pa na ovamo, uh-huh. Ne da ukraden Zora je i tako dalje, sve su to njeni tekstovi. Uglavnom je tad bila toliko popularna, u stvari ona je celog života bila popularna, da budem iskren, a Futina je to prva, da kažem, folk pop ploča, uh-huh. za koju je on napisao muziku na tekstove svoje supruge, tadašnje Marine. I izdali smo to za Zagrebački Jugoton, a onda sam počeo da verujem u to da način na koji smo snimili tu LP i pesme koje su se pojavile na tom LP-u, onako prošle su među publikom sasvim korektno. Ohrabren time, spremamo i drugu ploču na kojoj je pesma Volim da te volim. I s tom pesmom su se prvo pojavili, odnosno tad sam već solo, sad ću da govorim u jednini, mm-hmm. prvi put sam se pojavio na grandioznom festivalu Mesam, gde sam sa 50 devojaka i mladića Kulturno-umetničkog društva Branko Cvetković pojavio se na bini i otpevao Volim da te volim. I to je tako krenulo tada. A ovo što se poslije dešavalo, mogu da nastavim, međutim, možda imaš neko pitanje među vremenu, pa da ja ovdje ne pričam sve vreme. Pričate jako lepo. Kako su vas dočekali na estradi? Taj album je bio hit i negdje Marija Tucaković Futa kada rade, to je negdje zagarantovano. Barem to tako važe i ostalo je do kraja. Jeste, pa Futa i Marina u to vreme su zaista sve što su radili pretvarali su u hitove. Pa kako sam dočekan bio? Pa da ti kažem iskreno, dočekan. Među svim tim ajkulama što se tiče folk muzike, ja sam očekivao da će me ono odbaciti skroz. Međutim, vidjeli su oni da tu nema mnogo veze, odnosno da nema nekog spoja čvrstog sa folk muzikom, ali nije im se to ni gadilo, jer ta moja muzička prošlost mi je na neki način obezbedila prolaz da ja kao čovjek iz ovih podneblja koji je se bavio rock'n'rollom prešao da snima neki folk koji nije folk u stvari onaj za kakvog su ljudi u to vreme slušali, ali nije ni nešto bilo bljak. Tako da sa prvom pločom imao sam neki prolaz. Pravi prolazi su počeli posle festivala Mesam koji sam napomenuo, malo pre Volim da te volim. I to je zaista bilo grandiozno pojaviti se sa horom prelepih devojka i mladića i otpevati tu pesmu zaista je i za ono vreme bilo fascinantno. Kažem za ono vreme, jer danas kad bi pomenuo nekom, imam hor iza sebe sa 50 ljudi, mislim da bi mi stavili košulju onu na opačke. U ovo vreme vame bendova i tako dalje. Tako da, eto, to je bio početak, a onda dolazi sljedeći Mesam, 86. godine. Tu ste također pobedili. I tu pevam pesmu Žena. Uh-huh. Jeste imali nekoga ko vas je savjetovao, ko vas je vodio na te festivale, ko vam je govorio da se prijavite svaki put? Ili ste išli kroz karijeru onako sami? Išao sam sam kroz karijeru, a možda bi bilo bolje, ne možda sigurno bi bilo bolje da sam imao neki tim koji me je savjetovao, uh-huh. odnosno, kako bih rekao današnjim rečnikom, da sam imao neke ljude socijalnom inteligencijom, odnosno prevedeno na današnji rečnik da su malo bili namazani i tako dalje, znali bi kako da me plasira i to sve. Međutim, ja sam išao grlom u jagode. Ono što sam osjećao, to sam snimao, a što se festivala tiče, oni su me zvali. Posle onog prvog pojavljivanja na Mesamo, koji nije bio takmičarski, skrenuo sam pažnju na sebe i pozvali su me sami. Tako da sam 87. godine se pojavio sa pesmom Žena
I tu je opet bio mali neki trik koji se dopao narodu, odnosno prvo u publici. Tu sam nešto pevao i na kraju sam bacio kaput, dugački kaput koji sam na sebi nosio i publika je ono... Mada sam to iskopirao od Đorđa Marjanovića. On je davnih 60-ih bacao sa koje po bini, ali on ih je non stop bacao. Ja sam tad jedini put bacio i dve predstave su bile folk večeri, mada su bile i druge večeri bile na tom festivalu, večer džeza, večer popa, pop muzike, večer folka i još neko večer za ekskluzivne gosti iz sveta, ma kažem grandiozan festival. I pošto nisam imao u to vreme 10 pesama spremnih, nego samo tu jednu pesmu Žena, krenuli su novinari da pljuju, eto, ne čuje se nigde, nemate pesme po radio stanicama i tako dalje i tako dalje. Naravno, da im objašnjavaš svima, jer tad nije bio digitalnih nosača, pa sad tu nešto može na brzinu. Ko nije imao plastičnu LP ploču ili single, nije mogu da vrti po radio stanicama. Tako da smo Futa, Marina i ja uradili do aprila meseca kompletnu LP ploču i to je Jugoton izdao i ploča je negdje izašla krajem maja i za mjesec dana bio je to takav hit, čoveče, da su svi oni koji, od novinara koji su kritikovali pa jeste pa nije začutali i zaista Žena je postala mega hit u bivšoj Jugi, a Bogu hvala mega hit je dan danas. I danas, da. Što znači da vredilo je uneti nešto novo, odnosno verovati sebi da ono što ti se dopada, ako se i narodu dopadne, onda smo na konju. Ogroman hit bio i prodat je u koliko primjeraka? A ko bi ga znao, ja sam dobio i platinaste, dve platinaste ploče, to je negde oko 500.000 primjeraka tad nosača zvuka prodato, možda i više, ne sećam se. I to me je ohrabrilo da nastavim tim svojim nekim instinktom za traženje pesama koje se isključivo meni dopadaju, a vidim da i narod. To je neki začetak spoja folka i pop muzike, ali ne baš po svaku cenu spoja, nego ono, brate mili, iznedrio sam ono što sam osjećao. I bili ste najpopularniji definitivno u tom periodu u bivšoj Jugoslaviji. Kako je živeti to? Pa jeste, u pravu si, da ne budem lažno skroman, zaista od 86. tamo negde do pred rat 90. zaista sam bio u vrhu. I danas kad se setim toga, prosto ne mogu da verujem, ali zaista je tako bilo. Što se narodnjaka tiče, u to vreme niko mi nije bio blizu. Ali zaista. E sad, to što mi niko nije blizu, nekom je zasmetalo, pa na sledećem mesamu, na koji nisam želao da idem, jer sugerisali su mi neki ljudi da nije pametno posle ova dva grandiozna pojavljivanja da dođem na treći festival. Ja sam probao da eskiviram, međutim, organizatori su insistirali, Vojkan Borisavljević, društvo, ekipa, pojavi se, dođe, prijavi pesmu. Ja prijavim pesmu koja se zove Ljubo moja. Pošto je to Ljubo moja tekst je inspirisan onako malo manastirskom atmosferom, samoćom, monaškom, i to je Marina Tucaković zaista lepo upakovala u tekst od tri strofe, da to može da se izvede u vremenskom roku od 3 minuta, jer takvi su bili uslovi festivalski, da ono, pesma ne traje 5, 6, 7. I Futa je napravio muziku, aranžman Kornelije Kovač, i ja se pojavim na mesamu 87. godine s pesmom Ljubo moja. Da bih dočarao, nekako pomogao pesmi Ljubo moja, i da bi tu neku atmosferu monašku zaokružio uz tekst, ja sam otišao u
u fundus Narodnog pozorišta na Terazijama i pozajmio kostim iz predstave Karađorđe. To mi je moj pokojni kum M.M. Lango našao neke ljude tamo, pa su oni razumeli me i pozajmili to. I ja se pojavim na tom novom mesamu i otpevam pesmu Ljubo moja u tom kostimu. Ja obato frke, čuvari sistema su nagrnuli. Užas je bio. Ti nećeš moći tako da pevaš i za drugu predstavu da se presvučeš, inače ne dolazi u obzir, ko što ljudi smeta, bre, kostim ko kostim, pa šta sad mislim, sve ove glumce koji su glumili Nemce, Švabe u Drugom svjetskom ratu, pa su to preneli na film tih godina, šta sad, da ih postreljate, nemam pojma, šta smeta, ne dolazi u obzir. Preko onda ništa, u drugu predstavu neću ni izlaziti, ako je to tolika frka, i bolje da nisam izašao, međutim, pošto ispod to kostima sam imao čizme do kolena, farmerke i to, da rekao, ja tako neću tu pesmu da pevam, samo uz ovaj kostim. Otpeo sam i drugu predstavu i tad mi je saopšteno od strane vodećih ljudi mesama i čuvenog reditelja Rice, Jovana Ristića, da ću, da ne kažem u originalu, da ću nadrljati. I da verovatno će to biti kraj mog pojavljivanja na RTS-u i na svim radio programima Radio Beograda. Što im je to toliko zasmetalo? Nisam mogao da verujem da je to tako. I a da bi to tako bilo, pročitaću vam original odgovor tih ljudi koji su posle mesama objavili zvanično na pitanje novinara da li je, evo ovako kaže, pita novinar i piše, obratili smo se Vojkanu Milenkoviću, pitanje, Vojkan Milenković je bio bog i batina za zabavno muzički, bio je urednik radio televizije Srbije i kaže, obratili smo se Vojkanu Milenkoviću, pitanje, da li je tačno da je Radoslav Rodić Roki skinut sa programa televizije Beograd zbog kostima u kojem je nastupao u Sava centru? On odgovara, taj Vojkan Milenković, ja sam glavni i odgovorni urednik zabavno-rekreativnog programa i o tom programu i vodim računa, a ne o pevačima, kaže Milenković. Zbog onog što se događalo na mesu, mi smo održali sastanak kolegijuma i uredništva. Zbog toga sam smenio nekoliko urednika i o tome nemam šta više da kažem. Pazi, on je smenio nekoliko urednika. Zato što se Beogradska hronika uključila baš kad sam ja pevao tu pesmu, uživo, i on je zbog toga te ljude posmenjivao. Znači, nećemo valjda da polemišemo sa pevačima. On neće da polemiš sa pevačima, jer mu to deda verovatno ostavio RTS, pa on tu sad gazda. I kaže, uostalom, nije televizija venčana za pevača, niti pevači za televiziju. A svako će proći onako kako se i ponaša. To mi ni dan danas nije jasno. Ponašanje pevač peva ima pravo na kostim. Međutim, čuvarima sistema to nije odgovaralo. Da li su oni dobili nešto, neki nalog ili sugestiju od nekog, kako bi naš narod rekao, od nekog svrha, da to uradi ili su ono bili poslušni vojnici sistema i kao bolje mi njega da ono da ga gumicom izbrišemo nego da nam neko lupa čvrge. Ali žao mi je ovih ljudi, oni su stvarno smenjeni iz Beogradske hronike i razasuti po nekim redakcijama koji ne liče na to na njihov rad do tada. Tako da... Ko je vama saopštio definitivnu odluku da ste vi zabranjeni na RTS-u? Odmah sutra dan. Pozvao me čuveni voditelj Gliga koji vodi ona čuvena posela. Ti si mlad, pa ne znaš, čuvena posela na Kalemegdanu gde je bilo po 7-8-10 hiljada ljudi svake nedelje. I on je vodio to posela, a bio je i voditelj na 202-ci. Onako baš ona s dubo glas, markantan tip i znao je svoj posao da radi.
I on me pozove odmah nakon mesama, nakon te večeri, da dođem ujutru u njegovu emisiju, ekskluzivno, jer je on bavio se folkom i hteo da me ima kao ekskluzivno gosta, gosta. I ja sam naravno prihvatio, mada je bilo teško, ta emisija je počela u 8 ujutru, a mi smo završili oko 6-7, ali dobro, reč je reč. I otišao sam da bih nakon par pitanja voditelja Gligorijevića ušao čovek iz redakcije i rekao da je emisija završena. Odmah smo znali o čemu se radi, da je počela kampanja UA briši tog čoveka sa radija i televizije. I tako se moja ta munjevita, taj moj munjeviti uzlet završio, eto, zbog RTS-a i njihove bojazni, ne znam zašto su se plašili, kostima, šta da sam, ne znam, obukao neku uniformu nekih, nekih tamo vojnika iz Drugog svetskog rata, možda bi pre prošao, otkud znam, nemam pojma. I kako ste prihvatili tu odluku? Tad je postao RTS 1 i RTS 2, nije bila televizija kao treći danas. Treći kanal je tek počeo, da ono, se formira, bio u začetku. Tako da, kako sam podneo, brate, pa kako bi ti podneo da ono, fiju, letiš i dođe i skrešu ti krila na samom početku. Međutim, slažući kockice kroz vreme kasnije, vidio sam da to ipak je bio trenutak kad su oni hteli da zaštite neke druge trendove. Pa ne baš pevače, ne mogu da kažem u množini, ali da zaštite 2-3 lika i među njima i jednu ženskog roda, da, jer su videli da to zaista ide mnogo, mnogo munjevito i da je baš ono uspeh munjevit koji bi možda bacio u senku ta njihova grla i jasno mi, a i znam. Da otkrijete ko su te drugi. Znam, neću da pominjem imena zaista, jer onda bi to bilo patetika, otišli bi u livade. Dobro, jesu živi? Ma jesu živi. I bili su živi i danas su živi i živili su baš onako kroz sve ove naše frke, tenzije, sve vreme. A jeste ih sretali možda negde na aerodromima kasnije ili negde, jeste nastupali zajedno? Ma jesam, naravno, ali ja tad nisam bio sigurno, odnosno nisam ni toliko čeprkao po tome, te kasnije, negde posle 2000. godine, čuo sam neke vesti, što javne, što anonimne, tako da znam sad o čemu se radi. Međutim, tad nisam toliko, nisam ni verovao da će toliko da me skrajnu. Rekao, aj dobro, zabranili, pa će mesec, dva da prođe, pa će to opet biti po starom, ne verujem, nema razloga, brate, da je bilo nekog razloga debelog, da sam ja u pesmi, ne znam, kudio partizane, hvalio četnike ili šta ja znam. Da. Čista ljubavna pesma, ljubo moja, nisam srećan ko što kažu. Mislim, šta sad tu ima? Međutim, desilo se tako da, kažem, nisam verovao da će to toliko da uzme maha, ali ipak jeste. I šlag na sve te zabrane je, ja sam tad kao zaista popularan, dobio termine po svim TV stanicama u bivšoj Jugi. Znači, Zagreb, Ljubljana, Skoplje, Sarajevo. To je pred Novu godinu bilo, da snimam novogodišnje show programe od pola sata do 45 minuta i naravno ja sam to sve potvrdio. Međutim, počinju ljudi da mi javljaju, jer je RTS poslao cirkularno pismo svim tim TV centrima da zbog neprofesionalnog ponašanja na mesamu moli se taj studio, zavisi kome su poslali, da budu solidarni što se zabrane tiče Radoslava Rodića Rokija i da mu otkažu show programe. Rečeno, učinjeno. I svi su otkazali sem Zagreba. Eto ti čuda. Dobro, otišao sam u Zagreb, u Lisinskom je bilo snimanje i ujedno i nastup i tako dalje. I ni dan danas mi nije... Dobro,
Ja sam bio grlo Jugotonovo, tako da su oni verovatno to čisto komercijalno gledali. Zabranjen si na RTS-u, ali trebaš nam ovde zbog broja. Da, da, mislim da njih izdali šest albuma. Pet albuma, odnosno četiri albuma za Jugoton i peti za Suzi, odnosno CBS. Ali o tome ćemo kasnije. I evo da završim što se RTS-a tiče. To se provlačilo i zaista onda ja ukapiram, e bre, pa ovo je, ako ti zabrane sve te centre, a samo je to trebalo da se desi, da onda zaista bude haos što se Rokija tiče. Međutim, nije se desilo, jer su svi bili solidarni sa RTS-om. I šta se dešava? Ja nikad na RTS-u posle toga, nikada do dana današnjeg, nisam dobio ni jedan poziv za snimanje novogodišnjeg programa. Nisam nikad učestvao u Šarenici čuvenoj, ni do dana današnjeg. I šta ti kažem? Ja mislim da je dovoljno što se RTS-a tiče. Sad su promenjeni urednici i glavni ljudi, ali ipak... A nisu promenjeni oni kripto urednici. Pravila, da, da. Da, da, da. Kako je to uticalo na vašu karijeru, na vaše nastupe? Jeste imali tada nekog menadžera koja mi zakazivao nastupe? Jeste da li nastavili da pevate po cele bivše Jugoslavije? Ma da, još je to trajalo dok je inercija one silne popularnosti trajala. Radio sam, da. Radio sam sve do... Pa negde tamo, pauza je bila od 92. kad je počela ona opšta frka jugoslovenska, ono tragično. Zaista tad nisam mogao ni da prihvatam pozive za nastupe, niti da izdajem nove ploče, jer tad je ono zaista bilo užasno. I malo mi je smetalo, nije malo, mnogo mi je smetalo ono, pred dnevnik broj 2 reklamiramo ploče, a onda izveštaj sa frontova gde je broj poginulih, broj ranjeni i tako dalje. Prosto nisam mogao. E onda sam, to je znači 92. početak, ja sam imao spreman muzički materijal za novu ploču koju sam planirao da izdam za PGP i spremio sam sve to i oni su oštampili 91. Došla je 92. Ja zaista nisam imao stomak da krećem, da je reklamiram, a boga mi ni PGP nije nešto bio baš raspoložen da to, verovatno pod utiskom RTS-a, nisu nešto, čak ni jedan spot nije se pojavio, niti bilo kakva reklama. I pre toga 90. godine, krajem 89. prihvatio sam poziv Ace Kostića da učestvujem u studiju B i da na novoustanovljenoj emisiji koja se zvala TV Sabor. TV Sabor je bio ono preteča svih kasnijih nekih show programa što se tiče folk i pop muzike. Znači, dođu po 2, 3, 4 pevača narodne muzike, budu gosti sat i po, čak neki put i dva. Tu se malo ćaska, oni promovišu svoje nove pesme ili stare, sasvim svejedno. Tako da, tad nije bilo konkurencije što se tog tipa emisija tiče i baš je to bilo gledano. Međutim, kažem, to je trajalo 90. 91. i 92. kad je malo pomenuti haos krenuo u jugi i to sam prekinuo i mirovao sam sve do 96. godine. 96. godine izdajem novi materijal, mada onaj stari sam, ajde da kažem, bacio. Bacili ste? Pa nisam bacio, ali pošto je ploča oštampana, a nije reklamirana, ne znam ni koliko se prodala. I ja sam 96. kad se smirilo sve okolo, izdao za Lucky Sound, za mog kuma Futu, njegovu firmu Lucky Sound, izdao sam 10 novih pesama i tu je bilo zaista
par lepih, onako moćnih pesama koje je Saša Lokner aranžirao i uz odobrane svirače sve to moćno zvučalo i Lucky Sound je spremao da to izda i gle čuda, master snimak, to je znači kad se sve izmiksuje, kad se sve završi, mastering, remastering, snimak se pojavio, to Futa ne zna kako i ko je iznao iz studija, pojavio se u Nemačkoj i Švajcarskoj, ljudi su kasete štampali samo tako i kompakt diskove. Brate moj, da li je Futa znao za to ili nije, nikad neću saznati jer on kaže da nije. Uh-huh. I tako da mi i drugi projekat bućnu u vodu, ali sam radio, raducko, što na domaćem terenu, što u inostranstvu, ali više nije bila ta pozicija, dolazi Roki, pa to bude masovna posjeta, karata nedovoljno za klubove, za diskoteke. Sve to tako traje, raduckam ja, ali to više nije to. I 2000. godine izdajem novi materijal za Grant. Krene opet lepo. I tu sam imao par lepih emisija na Pinku, dok je u ono vreme postojala emisija A što ne bi mogla, koja je bila zaista, zaista gledana. I tu mi je Jimmy Todorović, flautista, genijalac od muzičara, skupio 15 svirača i mi smo napravili za tu emisiju oko 20 živih pesama, uživo snimljenih. Oni su se nešto parcijalno emitovani, tako da je zaista, to je od 98. 9. reko, evo, počela je karijera, penjem se opet i u to vreme sam prvi put posumnjao, kao kad posmatraš neki ledeni breg i gledaš gore i kažeš, da li je moguće da sam bio ikada gore, jer ako kreneš da se penješ, klizaš se, naravno. Međutim, sve je lepo krenulo. I onda izdajem za 2000. godine izdajem za Grand CD na kome je Plauša bila mega hit i sve to bude sjajno, gostujem par emisija, međutim Cvrc zabrane me na Pinku. Zašto? Vlasnica Pinka i Minimax pokojni su se nešto posvađali, Minimax je radio za Pink, posvađali su se. Ja za to ne znam. Odnosno, nisam tad znao. Sleteo sam na aerodrom iz Švajcarske, čini mi se, i zove me Veljko Žujović, adjutant Minimaxov, koji mu je sve organizovao, ko će da mu gosti. Zove Veljko i kaže, Roki, ajde večeras, predveče negde bilo, dođi kod Miće u emisiju. Vrgu čoveče, evo me na aerodromu 2 sata, ne znam gde sam. Ne, obavezno da dođeš. Neki su mu otkazali, pa pošto smo Mić i ja bili baš friendly, i pa rekao, dobro, gde si u Drajzerovi? Ja sad ne kontam šta će on u Drajzerovu, studiju Palme, studio Palme tad bila, Palma Plus i posle nešto drugo. Ja kakav sam blesav ili socijalno neinteligentan, odnosno nenamazan, ja ne vidim tu neki problem, ajde dobro, tamo idem. Sve uživo, to bude fino sa Mićom, kao što je uvijek, Miće genije. Nakon emisije, pa 5 minuta nije prošlo, zove me Saša Popović i kaže, si ti ludi, si ti normalan je. Čekaj bre, čovječe, objasni mi čemu. Pa šta ćeš ti kod Minimaxa? Što ne bi bio kod mene, bio sam 100 puta pre toga, zašto? Pa jel ti znaš da su se posvađali? Rekao, ja ne znam. Ma morao si da znaš, oni su se posvađali 3-4 dana pre toga, pre mog odlaska za Švajcarsku, mm-hmm. Naravno, nemam pojma. Međutim, kaže, ti si završio s Pinkom. Rekao, bre, ti si moj direktor, čoveče. Opravdao je tamo i prosledio ove moje reči. Ja zaista nisam imao pojma da je frka između Minimaxa i Pinka. E, ajde, desit ću ti sastanak sa Milicom, pa ćeš ti da to saopštiš njoj i vidi šta ćeš dalje. Odim ja tad kad je on sa njom se dogovorio, čekam sat vremena ispred kancelarije da bi otkazali jer
E, ima neki hitan sastanak koji traje. Dobro, razumem, ajde, kada dođem? Pa preksutra, recimo, to je tad bilo. Preksutra, ja baš je neka grčka delegacija ili tako neka delegacija, tu je vrlo važno, pošto ako me napraviš majmunom jedan put, ajde, razumeću, dva puta, onda sam već budala. Odustanem ja i od toga, tako da ni Pink me posle nije emitovao, pa što da kažem, kome je kleo, baš je uspeo. I, to su velike nepravde. Ma naravno, nepravde koje se kasnije odražavaju na, pa na fizički i mentalni sklop svakog čoveka, pa i na moj. A objasnit ću zašto na fizički kasnije. I ništa, vrti se Plavuša i dan danas se, Bogu hvala, vrti. A bilo bi tu još par pesama, samo da nije prestala ta reklama na Grandu, odnosno zaslugom Pinka. I ništa, ja, tad je već bila finansijska kriza, frka. Jedan, drugi CD, Buć u bunar, ovaj treći zabranjen, kažem, prošla je ta pesma, na osnovu nje sam eto tako radio. Zainatim se ja i spremam novi materijal. Spremim ga sa, kompletno sa Sašom Miloševićem Maretom i to je negdje oko 2002. godine. Završavamo mi to i ponudim ga, kakav je običaj, ponudim tvoje firmi, izdavačkoj ponudim Grandu, ponudim i na Beka. Tad je Beka Mara se oduševila materijalom i kao ovo izdajemo. Međutim, Bući u to vreme i oni se zatvaraju Beka, zatvaraju taj diskografski deo. Dobro, ništa se ne dešava. Podelio sam na jedno 5-6 mesta te mastere, jer tako je nekad bilo pravilo. Podeliš, pa ljudi preslušaju, pa dopadne im se, objave, ili ne dopadne im se, jave, ništa od toga. 2002. Čekamo odgovore od svih tih ljudi kojima sam, svih tih firmi kojima sam dao master snimke, da bi se 2003. godine pojavio moj CD na benzinskim pumpama, prodavnicama. Ne mogu da verujem. Niste znali? A nemam ni sa kim ugovor. Nemam ni sa kim ugovor. Kupim ja na jednom mestu, kupim na drugoj pumpi, na trećem mestu, četvrtom. Pokušam s tom firmom da stupim u kontakt, da vidimo šta ćemo. Ne dolazi u obzir. Mi smo se kao dogovorili, Marko, jesmo se dogovorili usmeno kako, šta, koliko reklame, koliko tiraž, ovo, ono. Ali, brate, mili, nikakav odgovor, nikakav ugovor. Svaka ozbiljna firma napravi ugovor sa svojim grlom, svojim pevačem, pevačicom. Taj pokušaj medijacije između mene i te izdavačke muzičke kuće traje, boga mi, godinu i po dve. I onda kada kažemo, ljudi, tužit ću vas. Jer zaista nije fair. Oni su uzimali novac od prodaja, tako? Ma ništa, ma oni su naplaćivali to sve, naravno. Jer ja sam pozajmio u to vreme nekih 30.000 evra od svog kuma, da bih mogao da zaokružim priču, rekao, ajde, sad će valjda konačno to nešto da se desi i da izdam to, pa da počnem ponovo da radim, da nastupam. Međutim, eto, desi se to da sa tom pločom, tim CD-om i sa svih tih 30 i nešto hiljada duga, dobro doduše, mom kumu dugujem, ali svejedno, dug je dug. Mislio sam da sa svim tim nekako zaokružim priču i da se ponovo vratim i da radim. Međutim, tužim ja njih i traje suđenje nekih 5 godina. I onako, blentav, smatram da ako nekom od sudija predočiš, da ti neko izda tvojih 16 pesama je bilo na tom CD-u, 16, brate, da će svaki sudija da kaže, imaš ugovor. Nema. Pa onda je završeno suđenje. Ne, to traje 5 godina. Menjaju se sudije neke. I na kraju izgubim. Izgubim proces i biser svega je što taj materijal pripadne u vlasništvo
te izdavačke kuće. Nonsens, brate. Ja nisam mogao da verujem da to može da se desi. Tad me je strefio prvi i drugi infarkt. Stvarno? I, da, da, da. Ne, ovo, sve što govorim je istina. Nema ovaj... Od stresa. Naravno, od stresa. Ostajem bez para, ostajem u dugu. Od mojih petoro dece, troje su tad maloletna. Sa mnom su, ovi dvoje su po svetu. Šta ću, brate, da radim? Frka, ono, kad te život ugrize, znaš, ono, teško je. I onda ne rasuđuješ baš racionalno. O ljudi koji su bili u frci, ono, životnoj frci, će me razumeti. Ovi koji nisu, vjerojatno neće ni slušati sve ovo što sam pričao, a deo njih će da kaže, tako ti treba. Znaš, takvi su ljudi koji neki uživaju u, da kažem, u problemima kad čuju od strane drugih ljudi. Neki te razumeju, neki ti ne slušaju, nije bitno. I ovaj, a sve to dovodi do toga da ja prodajem svoj stan na Košutnjaku, jer je i moj kum umeđu vremenu upao u frku. Vidim ja to, shvatam, prodajem stan, vraćam kumu pare. Naravno, razmišljam da li da se upustim opet u avanturu, da snimim bar 7-8 pesama. Ne, ostalo mi je malo novca, a ponukan ovim svim prethodnim, kad ti prva, druga, treća propadnu, a ni kriv ni dužan, on rekao neću i ovaj, vrata do mog stana su bila vrata jednog prostora. U tom stanu sam bio 10 godina. A 10 godina vrata do vrata niko posjećivao nije. Bila su otvorena i posjećivali su ga neki čudni momci koji su se tu malo, ovaj, ajde da budem fini, pa kako to da kažem, ovaj, tako, bavili nekim dopingom i međutim, ja sam to na kraju lupio bravu i onako u magnovenju životnom preselimo se u taj prostor koji je bio ruina, brate, to nije ni siva, nego crna faza. Naravno, to nije pripadalo nikome, jel? 10 godina prazno. Sad rekao, moja frka životna, ajmo tu, ja tu nešto malo zafarbam, udesim, pripremim. Kad sam prodao stan, preselimo se tu i posle dve i po godine pojavljuje se ovo prvi put sad kažem kako se firma zove, moćna firma, nešto tu mi nude da pregovaramo, da otkupim, da se menjam sa njima za neke prostore. Oni su vlasnici, jel? Tad sam saznao da su oni vlasnici. I ovaj, tu se nešto oni predlažu, nešto se ovaj, i ljute na mene, međutim ja pokušam da im objasnim. Ljudi, ste na mom mestu, vjerovatno biste to uradili, ali hajde nekako da to ispeglamo, što bi se reklo. Međutim, oni mene tuže. I sad ja opet naivan i blentav odlazim na sud sa advokatom koji nije potkovan za tako moćne firme i to traje nekih, boga mi, 4 godine, 5 godina traje i naravno, kako već sled događaja diktirija, gubim taj proces i završavam time da sam osuđen blizu 20 godina, svakog meseca mi oduzimaju trećinu od primanja mesečnih. Tako da, eto, to je ta vrsta ispovesti. Krenut ćemo na lepše teme, ako si zainteresovan. Sad me zanima, da li ste otplatili kumu vašem dug? Naravno, prodao sam stan, vratio čoveku, jer zaista je bio. A ovaj dug za tu firmu, jeste ste to otplatili, otplaćujete još uvek ili? Ne, tek 8 godina, treba još 12 godina. Znači, još uvek otplaćujete to? Ma, dobro. Kamerman se smeši, ali ne, to je istina, brate, nema tu šta da se krije. I tad su stupili su te godine izvršitelji na scenu našu ovu srpsku, tako da su valjda u dogovoru sa nemam pojma, uglavnom tako, po zakonu da će da uzimaju im parče primanja mesečnih, odnosno penzije i tu je treći infarkt. I 4 stenta. Ali, Bogu hvala,
Sjajni doktori na KBC Bežanijska Kosa su me servisirali 3 puta i nek su mi živi i zdravi i pozdravljam ih ovim putem. A šta da kažem drugo, sem što su neki tretmani specijalni bili s nekim bočicama dok sam ležao u bolnici, vidim ja na bočici piše pa moguće. Pa naravno, pa moćna je to firma što se lekova tiče, ali ne znam, nije mi jasno kao društveno odgovorna firma šta njima značim ja i moja kazna da njima mesečno uplaćujem, ne znam, 80.000, zavisi, to se pomera u nekim periodima. Tako da nisam ja, pokušao sam nekim e-mailovima da ih pitam, zamolim da li im to još uvek znači, međutim ne odgovaraju, naravno. Ko zna da li im je to i prosleđeno tamo na njiho, ima na kontakt adresi, da li je to neko prosledio ili nije, tako da. Jeste znači, konkurisali tuđa ruka, srab, nečeš je to. Jeste konkurisali za nacionalnu penziju? Pa to sam zaboravio. Jesam 96. 7. godine, prikupio sam sve što je po spisku trebalo. Znači, broj LP-a, broj humanitarnih nastupa, ugovori o koncertima, ugovori o svemu i svačemu, sve, po onim stavkama sve sam ispoštovao, to je bio dosije onako baš. Ja sam i preterio i u broju ovoga i u broju onoga, svega je tu bilo i to su sve originali bili. To sam sve skupio i predao tamo gde je trebalo u to vreme. Ništa se ne dešava par meseci i ja onda okrenem i pitam ljude šta se dešava, pa kao čemu se radi, nemo mi, kako bi nema to kad sam vam predao. A levo, desno, ne postoji. I tad sam morao da se bavim putovanjima, novim pesmama i tako dalje, i to je zabašurano i ostao. Tako da ja nemam tu nacionalnu penziju, nemam čak ni status estradnog umetnika, istaknutog, ali znaš kad krene nešto nizbrdo, onda da. Te prati. Sad, ko je to kumovo da nestane to i da se to ne desi, nemam pojma, ne bih nikoga da osuđujem ni da grešim dušu, ali mi je malo čudno da taj moj dosije i ta molba u stvari koja ispunjava sve uslove tadašnjih zahteva za članstvo za nacionalnu i istaknuti i estradni umetnik. Šta da ti kažem? Eto tako, to je to. Ajmo sad na neke... Neverovatna priča. Pa mislim, neverovatno zato što je istinita. Znaš, ljudi kad pričaju o sebi i o tim teškim momentima, vole malo da ulepšaju stvari ili da ne priznaju da je to tako bilo baš grozno, nego tu malo levo desno. Ovo ti, brate, direktno u glavu. Dobro, ovo je ispovesti, nego da. Tako ja da. Uvek u gosti zovem iskrene ljude i otvorene. Da li od penzije možete danas da preživite i da izdržavate svoju porodicu? Pretpostavljam da i pevate, radite. Ne mogu da kažem da radim, raducka. Da infostan, levo, desno, struja, voda. I ali sam promenio način života, zaista. Znaš kako se kaže, ako smanjiš prohteve, moći ćeš i sa manje sredstava da prolaziš kroz život. Ali srećan sam što su mi klinci poodrasli, što mi je ćera svetski prvak u karateu, prošle godine u Karlovim Varima u Češkoj, i ove godine, odnosno krajem prošle godine, ponovo na velikom svetskom prvenstvu u Atini, 3. mesto. I ona od karate ne odustaje već 17 godina, uporna je. Sad je na master studijama, DIF je u pitanju. Kako se zove? Sara. Ima je po... Eto, što se Sara tiče, grehota je što ni na Kajronu nekih televizija nije se pojavilo naša zemljakinja ili naša sportiskinja je svjetska prvakinja u kategoriji 58 plus kilograma
jer tu ima po kategorije, naravno. I ovaj, ni jedno ni drugo svjetsko prvenstvo je onako, prosto ništa, sem njenih prijatelja i kluba koji je to podelili po društvenim mrežama, ništa značajno. A ja da se pojavim u RTS-u i da nešto mislim, tek bi bio problem. Aha. No dobro. A sin, čime se sin bavi? Sin studira mašinski fakultet, druga godina je. To je iz prvog braka su deca? Ne, to su deca iz drugog braka. Iz prvih brakova imam dve ćerke i sina. Iz prvog braka? Ajde kažem. Brakova. Brakova. Koliko brakova imate? Jedno je dete ljubavi, dvoje su iz drugog braka. Tako da, nećemo u detalje. Petero deci Bog mi je podario. Hvala Bogu. I ovaj, sa ovih dvoje sam rastao. Od 2000. pa na ovamo. Jer to je bila moja želja i to je bio prelomni trenutak kad sam rešio da se manem te estrade i te vrste laktanja za popularnost, za ne znam već šta. I ovaj, mogu da ti kažem, nisam se pokajao. Pokajao sam samo ovim kasnim događajima, ovim podmetanjem nogu. I na neki način ono, kao da pišeš pa te neko gura u lakat. A pritom nema razloga. Nikom ništa, nisam nažal učinio ni bilo šta što bi imalo kao delić razloga da mi neko tako nešto uradi, da mi oduzme 16 pesama i da ih prisvoji kao vlasnik. Tako da čoveče, ja ni dan danas ne mogu da se opasujem da li je to moguće, a moguće. U Srbiji je sve moguće. To su strašne stvari. Ma ne da su strašne, nego ostavljaju strašne tragove. Ali dobro, ja sam ovaj, sebi posvetio se na jedan sasvim drugačiji način nego ono što se dešavalo do 2000. godine. Tako da sam neke stvari u sebi iskristalisao i ne pogađa me to više, zato što nisam više deo tog sveta. A na tvoje pitanje da li radim, ba, nije to veliki posao, radim Raduckan za ljude i njihove firmice koje ovaj, imaju tako proslave, jer znaju šta ja mogu uživo da uradim. I ovaj, eto tako, nije toga mnogo, ali za mene, kao što sam rekao, smanjiš doživljaj ili smanjiš prohteve, dovoljno, Bogu hvala. Tako da... Da li su deca talentovana? Na vas su vam sledila talent za muziku, za pevanje. Sara jeste, ona i svira pomalo klavir i peva, ali ja sam je držao na stand-by. Ona je to htela još u srednjoj školi da kao krene, gledajući razne kanale i razne zvezde i zvezdice. Međutim, tu sam bio baš onako, ne strog, ali sam se posvetio njoj da joj objasnim da nije život na tim daskama obasjene reflektorima, jer ovaj, mogu da te sprže ti jaki reflektori, kao što bi ju grupa rekla, crni leptir beži u noć, zoru sačekaj, jutro će doći. Tako da me poslušala i ovaj, međutim ona ovako za svoju dušu ima zaista talenta za pevanje, a to ovaj, svojim sviranjem sebi omogućava da može da skida pesme, da peva i peva ono tako negde gde ja nastupam, pa onda kad je prilika da ona dođe, ako zna te ljude kojima ja pevam, tako da namasteruje sad i mislim da je ta želja za muzikom, popularnošću, reflektorima malo splasnula, jer već je ona zrela devojka i vidi i pozadinu i cenu. Shvatila je, aha, šta stoji iza kulisa. Te popularnosti. Rekli ste da je jedan sin u inostranstvu. A sin je u San Diego, tamo je i majka, a čera mi je u Čileu. I to bi bilo to. Kako ste podneli taj razvod? To je bilo zbog velike karijere i puno obaveza. Tako je. Znaš, sve su to... To su dve strane jednog novčića. Ta velika popularnost i te velike frke i putovanja, mora da imaju i svoju negativnu stranu. A to je to, da bi bio popularan, da bi bio u Kanadi, Australiji, Americi, Zagrebu, Ljubljani, dole Skopju, ti onda ne možeš da budeš na dva mesta.
ti si sve vreme pokrivao to, a ovaj, porodicu, decu. Zapostavili ste da, u tom trenutku. Dobro, vam nedostaje to vreme bivše Jugoslavije i period popularnosti, kada ne možemo da zanemarimo ove loše stvari, ali kada se osvrnemo na onaj trenutak samo pevanja, bez televizije i bez tih stvari, da li vam nedostaje ta popularnost i druženje sa publikom u toj meri? Pa znaš kako, nije da mi nedostaje, ali nedostaje mi saznanje da sam to mogao drugačije da uradim. Danas, iz ove perspektive, mislim da sam mogao drugačije da uradim, nego sam tad verovao da sve to što mi se dešava, da je to samo privremeno i da neće ostaviti nekog traga dubokog po karijeru i po mene kao krv i meso. Toga mi je žao, što nisam bio malo vispreniji da vidim da su to problemi koji nemaju veze sa mnom, nego da su to želje drugih da mi se to izdešava, počevši od tih festivala pa nadalje. Tako da toga mi je žao što nisam, opet se vraćam na ono što nisam bio socijalno inteligentan, kako bi danas rekli. Eto da sam... Evo, prijela ta pažnja, bili ste miljenik žena? Ma naravno, to sad je glupo da ja sad tu nešto pričam, ovaj... Bio je to haos, brate. Bio je, da? Da. Znaš kako se u životu, kad nema prilike, nema ni greha. A on su bile ne prilike, nego i na kraju sve to bude neprilika. Dobro, nastavit ćemo o tome da pričamo, možda nekom drugom prilikom. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, došli smo samo kraja emisije i evo, neverovatna priča. Ja sam znao mnoge detalje, ali mnoge detalje sam čuo sada po prvi put. I verujem da će ova emisija otvoriti oči mnogim ljudima i pogotovo što ovu emisiju prate mlađe generacije koje nisu odrastale možda na vašim pesmama, nisu bile rođene, ali evo, sada će imati priliku da čuju mnoge stvari. Pa ako ih zanima to što sam pričao, ne zbog mene, nego da izvuku neka iskustva i svega toga, pa da to što sam ispričao, ako i slučaj nešto u životu tako zatekne, sete mene. Inače, ako im se bar malo dopao ovaj naš razgovor, nekih stotinak pesama je na YouTube-u. Ja sam postavio 20. Ovih 80 zaista ne znam. Da, oduševili su me maturanti iz Ljubljane koji su neku moju pesmu stavili na svoje profile. Pesmu koju sam ja zaboravio i zove se Zbogom, Zbogom svima. Možda vidiš to Zbogom, Zbogom svima, možda ima neku simboliku. Uletelo u karmu moju, tako da... Ali to je bilo davno. Kažem, ima neki stotinak pesama, pa ako nove generacije malo zanimane, neka znaju šta će da urade, da ukucaju Radoslav Rodić Rok i izleteće stotinak pesama, izleteće i Kako si ti, i Ljubav moja, i mnoge lepe pesme koje se slušaju dan danas, ne tom žestinom kao onda, ali svejedno Žena, Plavuša i Volim da te volim. Najveće hitovi. I dan danas, ja po nastupima to cenim, pazi, to je ono, znaju da Čurlija od 15 godina, ne znaju ko peva, mislim, većina njih ne znaju ko je original, pošto ima kavera ono liko, brate, ima jako i na Ženu, i na Volim te volim, i Kako si ti, i Plavuša, ne znaju original, ali jednom kad sam gostao u Čikagu, prilaze me mladić i devojka, onako mladi, i pitaju me, ja tu nastupam u tom klubu, kao, Roki, znaš onu pesmu Dace Lukase Žena? Pa rekao, znao. Da bi, dobro, otpeo sam to tokom te večeri i onda se mi namreo, rekao, otko znate? Pa kaže, Dace Lukas je izdao one njegove kompilacijske, čuvene kompakt diskove i to je nosio sa sobom po svetu, prodalo je. I tako da ovo što sam rekao, klinci znaju pesme, ali ne znaju ko je original, tako da nisu oni krivi. Krivi su ovi što kavere prave, bez pitanja, i kriv sam ja.
Znaš, ja nisam od onih koji druge uvijek okrivljuje za svoje neuspehe. Naravno, uvijek je čovjek sam kriv, tako da ja sam kriv. Kriv sam, priznajem. Dobro, odakle im dozvola? A, to je već pitanje za onako, advokate koji su u toj temi. Odakle im dozvola? Pa odakle im dozvola? Razno razni su stavovi. Te mi smo autora teksta i muzike pitali, pa smo uplatili, pa mislim razno razne priče se oko toga dešavaju. Tako da ne bih da oduzimam vreme tvojoj emisiji. Odakle im pravo, to znaju samo par advokata u Srbiji, po ovim novim evropskim pravilima koji su stupili nakon mog fijaska sa mojom pločom, godinu dve poslije toga, ovaj koji je izdao i postao vlasnik mog materijala, dve godine nakon toga stigli su novi zakoni iz Evropske unije koji se odnose na autorska i izvođačka prava. Tako da sam ja sačekao to vreme, vjerojatno bi na prvom ročištu bilo onako kako sam ja zamišljao da će biti i onda. Imaš ugovor? Nemaš. Doviđenje, prijatno, pljas. Međutim, trčim ispred vremena. Tako je bilo i s mojim pesmama, s mojim kostimima. A sad sam polako ušao u tokove normalne. Što i vama želim. Hvala vam puno, ali publika vas pamti po jako lepim pesmama i to je negdje najvažnije. Ono, na kraju kada podvučemo crtu, ostali ste dalje miljenik naroda. Pa drago mi je da si to, ako me... To je stvarno tako, da. Ako me utisak, ne varo da govoriš istinu. Hvala vam puno izvrno vremenu. Hvala tebi. Pozdrav svim gledalcima, pratiocima tvojim. Vidimo se.